i Dukija. To je finale. Andrija je šampion. Andrija je pobedio Niđu. Ja sam pobedio Nikola, a Dušan je pobedio Pecu. Tako ne znam ko je bolje, sad ćemo izvrniti svoje snage. Možemo da počnemo. Još jedno kratko objašnjenje. Šutira se sa ove linije ovde. Dvoje su od zida do ovog kotica. Prvi šutira Andrija. Ako ne smijemo prozor, ništa, moj odbor će biti stavljeno. Da? A ja iz prvi blagi Andrija šutira i Pobeđu kako to. Prvo Brani. Gola. 4 šuta 3 gola. 5 šuta 4 gola. Izvini, majka! 1 šut 1 gol. 2 šuta 2 gola. Aleksa, dođi mi predaj pehar. I do dodela pehara. Izvrćemo dodelu pehara. Pobedio je. Pehar dobio Nikola Pavić, daj. Pehar dobija Andrija Nedeljković. I dame i gospodo, to je bilo sve za danas. Ćao!